Konstrukcija pruge, takozvana komponenta 1, je vredna oko 169,7 miliona evra. Obilaznica oko grada Niša je nešto što će se u narednom periodu završavati kao poseban projekat, ali je sada već izvesno da će i to biti u narednom periodu urađeno. Biće urađena ta obilaznica od 22 km oko Niša, kako posebno teretni vozovi ne bi prolazili kroz grad, kako bi se ti putni prelazi u gradu očistili, da tako kažemo, stvoreni uslovi za bezbedni saobraćaj. I to je projekat koji će, da tako kažemo, deo je celo globalnog projekta modernizacije i rekonstrukcije pruge Niš-Dimitrovgrad, ali se tretira kao posebna komponenta i nije deo projekta koji smo danas započeli.